Zdravo, zdravo. Kako si? Zdravo, zdravo i tebi. Kako je? Ćao, čao. Hoćeš li nas na televiziju staviti? Bravo. Pa moram tako malo da širimo tu neku ljubav koja da, je... Ljubav, jer bez te ljubavi nekako čovjek ono ostaje prazan. Imaš sve ovo, ali ako si nisi ispunjen u srcu, džaba ti. Ništa. Ovo je sve prazno ako nemaš ti, ako si nisi pronašao sebe u nekom smislu. Ma imam nešto, ali nemam, nemam bračnog drugara. E, to mi je sreća. Misliš? Ajde, pa, ne imaš, ne bi snimao. Da ne bude stalno s nekim, ono, Konstantina, Konstantina. I ne mora biti konstantno s nekim. Ne. Do sad, ja? Ono, svaki dan si zajedno, ono kao. E, jesam li završila sa snimanjem? Jesi. Ne. Kad će se moći gledati? Danas. Krompirići! Jedini domaći. Jedini domaći. E, a stvarno, vidiš kako je lepo ovo. Sve imaš, čovječ. I na kameru se dobro vidiš, ekstra. Ali stvarno, ono, trudimo se. E, kako je išlo danas? Dobro. Jesi zadovoljan? O, jesu. Krompirići, znači, jedini proizvođač. Znači, jedini krenulo krompirići kod tebe, a? Svaka čast. Kad si posadio? Pa za Svetog Nikolu. Svetog Nikolu. O, ti si to na vreme, čovječ. Na vreme, da. Pa ko zna, zna. Da, šta ćeš, mora tako. I koliko je kila? 400. 400? 400. Dobro, bit će, bit će... Bit će jeftinije. Tek je počela sezona, ono. Mart mesec. Da će Bog. Da će Bog. Dvojte. Sve želimo. Izabem. Zdravo, zdravo. Evo, novo je kad snimam novi klip, a sve po starom, šta da ti kažem. Ja se radujem kad snimam, eto. To sam, ja sam pronašao sebe u nečemu. Ja sam srećan. Meni malo treba. A moram da kupim neku kameru od 200 evra Sony i onda ću da budem još srećniji. Tako sam se ja, rekao sam, zainatio sam se. Ima da kupim tu kamericu Sony. E, ima da bude čudo.